prošli put zloupotrijebili skupštinsku govornicu. Ja vam se izvinim. Da. I dobili ste informacije za prošli put. Ne. Gospodin Stojanović, jel napuštate sednicu? Jel napuštate sednicu? Ne, tražimo da nam se objasni izveštaj policije. Samo izveštaj policije o odborniku Aleksiću. Sednica počela. Dokazano je, ima dokaza, ima sve, zvanično, to se krije. To govori policija, ne opšto. Mi tražimo to da nam kaže. Poštovani odbornici, evo sad smo, imaš pravo, nisam prešao da budu tačku dnevnog reda. Javljam se po povrede poslovnika. Strašno, strašno šta vi radite. Vi ste dozvoljavate, to je prošli put dozvoljavate, sad dozvoljavate. Gospodine narodni poslanici. Ma bege bre, ne obraćujem se. Prošli put nam je bilo vrlo neugodno kad je rekao da naši... Nije sila, ne pročite informaciju od zvaničnog organa. Da isti pati ljudi, a... Ja ne vidim gdje smaci. Član 73. Poslovnika. O redu na sednici skupštine stane se predsjednik skupštine. Niko ne sme da priđe govornici dok mu predsjednik skupštine ne odobri. Ne znam šta sad ljudi pokušavaju. Šta mi ne pokušavaju? Ne poštujte poslovnik. Ja samo čitam poslovnik. Pa i vi ga ne poštujete. Dajte informacije kako hoćete. Na osnovu čega si prošlo govorili? Na osnovu čega ste prošli put čitali? Za povredu reda na sednici predsjednika skupštine može da izrekne mere opomenu, oduzimanje reči na predlog predsjednika skupštine. Skupština može da izrekne mere udaljenja sa sednici. Ljudi, ako pokušavate na silu, ajde, iznesite nas pa preuzmite većinu pa radite. Pa budete civilizovani, jer smete da priđete govornici kao poslanik u Republičkoj skupštini na ovaj način. Ne pitao vas analogno po našem. Mi smo iste govornice, nismo prišli tamo. Opomenam se izmeste odborniku skupštine koji je prišao govornici bez dozvole predsjednika skupštine, koji govori pre nego što je zatražio dobio reč, koji pored upozorenja predsjednika skupštine govori o pitanju koje nije na dnevnom redu. Znači, vi demonstrirate bahato ponašanje, a ljudi neka gledaju. Izričem vam treću opomenu. Stavljam na glasanje predlog da se gospodin Kogar Rađelović zbog bahatog ponašanja isključi iz sasednice. Bahatog ponašanja vidimo. Ko je za? Bahatog ponašanja vidimo. Samo informaciju da pričite iz policije. Ne, ne. Ništa, ništa. Ništa, ništa. Ništa, ništa. Ja nisam pričao što slušate. Nemoj da rećam slušate. Oli sam. Nisam šupan. Imaš. Ja mislim da ovo više veka vjerojatno rekenci i dvoji prvi. To će se sviđa da nečeva čekati. Nečeva da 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 nečeva. Zahvaljujem. Čuli ste informaciju. Danas neko javlja za reč. Nema. Stavljam na glasanje izveštaj o izvršenju poruke budžeta za Pirot. Prvi put. Ko je za? Upoznati se, da li neko želi reći? Niko ne želi reći, stavljam na glasanje drugu tačku dnevnog reda i izveštaj o radu predškolske ustanove. Ko je za? 33 za, protiv, nema uzdržan, nema protiv da je druga tačka dnevnog reda usvojena. Treća tačka dnevnog reda,
Poštovani odbornici, pred vama je koncept plana upravljanja imovinom. To je jedna od aktivnosti na projektu imovina lokalnih samouprava u procesu evropskih integracija. A kao što ste mogli da vidite iz akcijnog plana koji imate na kraju materijala, razmatrao te prigovore. Juče i prekjuče su ponovo prigovori razmatrani, oni prigovori koji su odbijeni i delimično usvojeni. Negde je bilo oko 35 prigovora koji smo mi na sugestiji, po sugestiji profesora kao nadzornog organa ponovo razmatrali i poslat je na doradu. Biće izložen i treći pregledni plan u narednih nekoliko dana, zavisi od dizajnera, odnosno od izvođača rada. Znači, postupak po prigovorima je u toku, biće još jedan pregledni plan, još jedan rok od 8 dana izlaganja, rok za prigovore je u 3 dana i to je to. To je dosadašnja faza, to i jeste najteža faza. Ja se slažem da nikome od učesnika nije lako, pogotovo ovima koji su nezadovoljni, ali vidjet ćemo. Sve odluke su donete na osnovu zakona o poljoprivrednom zemljištu koji zaista, moram da priznam, vrlo škrto obrađuje postupak komasacije, u izradi je novi zakon, pa će verovatno veći broj odreda da regulisati postupak. Čuli ste izveštaj ili savete? Stavljam na glasanje izveštaj, ko je za? Ja sam drugi. Vi jedino pridete o svom imiću, vidite imate sada 100 eura, to građani Pirota ne vide. Evo, poklenem ti ga. Ne, ne, poklonim. Znaš ko mi ga je poklonio? Moje otvorničko pitanje. Znaš ti, ko mi ga je poklonio? Ej, Siljo, pogledaj. Pitaj njega. Evo ga. Zoki, je li to tvoj sad? Molim. Molim vam da... 175 eura. Više na njega. Pogledaj čoveka. To je više... Više na njega, pogledaj. Evo, interesa građana Pirota, kao narodni poslanik Republike Srbije i odbornika nazvao Svinjom. Ja mu se zahvaljujem na ovakvu prigovoru. Jesi rekao da je odgovorio? Znači da se... Jesi rekao da je pošalje zvanično, ja kao odbornik i kao stručnjak šaljem zvanično, došli sa agencije za borbu protiv korupcije. Zašto gospoda poslanici nisu prijavili primanja iz lokalnog parlamenta? Koja primanja? Koja primjenja? Sekretaru? Vi ćete da posetite sajt agencije za korupciju, gde su vaši kolege iz Srpske napredne stranke kojima je stalo politika Aleksandra Vučića. Ja sam se zahvalio.